Dobro. Kako su vama pretili? Osim ovih telefonskih poziva, jer to ne možemo da proverimo, ko zna da li ih je bilo ili nije. Da li je vama neko nešto psovao na ulici? Ako su mi prijatelji, zar treba samo psovke biti? Pa dolazili su mi u dušu. Stanite malo, molim vas. Dakle, psovki nije bilo. Ma bilo je svega, gospodin. Ali ja hoću da razložimo to svega. Je li bilo psovki? Bilo je. Koje su psovke bile? Pa nećemo sada po sudnici psovati tu. Nećemo psovati, nego ćemo saopštiti sudskom veću koje su psovke bile korištene. Zar je toliko bitno i toliko je ružno da ja govorim da su mi majku psovali, da su mi govorili dijete koje ide u 7. razred da je u zengama, svakakvih riječi. To uopće nije bitno. Ja opet izvlačim zaključak iz ovoga što otpevate da kažete koje su psovke bile, pa ste onda pri kraju ipak rekli da su psovali majku, da zapravo vama lično niko ništa nije psovao. I kad takve stvari izmišljate, teško se snalazite u nakrisnom ispitivanju. A znate zašto znam? Gospodine, ja sam katolkinja. Ja ne psujem. Ja ne želim psovati, ja nisam